Много велика киша пала. Много киша велика пала. О, то есть нема моя сестра Вишня? Найболje. Eto, kažu, ovdje je bilo sad jako nevreme. Dobro, nije baš nevreme, ali pljuštila je kiša na 15 minuta možda. Ali bilo je belo kao magla. Pa da, jeste bila magla. A kiša bila bela, treba da bude plava. A evo sad još kiša. Pa da, pada kiša još. Pa pada sitno, vidi se na garaži. Kaplje nešto. Evo gore, vidi, dole. Što? Tu tamo negde u Kruševcu. U Kruševcu? Kruševac je tamo iza kuće. Tamo neko Dobro, ne